Na samom početku vidite jedan star drop, znači rare star drop. Danas otvaramo zapravo mega pig, hoću da kažem polu mega pig, ali prije tog Impe vam ima da postavi jedno pitanje. Ajde Impe, postavi jedno pitanje. Slušajte me ovako, braćo moja, dobro me slušajte. Dobro ga slušajte. Ovako, znači pitanje ide. U koju klasu spada brawler Lu? Ko? Lu. Ne znaš ni da ne postoji, znam, jel? Ne znam, bro, stani ba, čekaj, u koju klasu spada? Znači, ljudi, šta je rare, super rare, epic, mythic, legendary, Impe, šta je, ajde, bare mi neki hint daj. Ništa neću reći. Ljudi, znači, ko pogodi dole u komentarima, mislim, ko zna tačan odgovor i ko napiše, tako dobija je srce na komentar. A sad, ajde da otvorimo ovaj polu mega pig. Zašto sam rekao polu mega pig? Zato što se nije sve ispunilo. Znači, vjerujte mi, ljudi moji, nije bilo dovoljno, znači, nisu bratine izgleda dovoljno dobro igrale iz mog kluba, pa nisam nija nešto igrao. Ma, mislim, jesam igrao, slušaj, jesam igrao, ali nisam ni ja dobro igrao, to je fazo. Znači, ljudi, sljedeći mega pig moramo ispunt, a do duše, Impe, mitik, halo. Ložiš. Jo, mitik, Impe. I? Ništa, 500 coinsa i. Dobro, super, jer, ajmo dalje, ništa, ovo čisto malo da se zagrijemo prije samog ovaj vida. Ja. Znam se dobijem legendary i dobijem nekog brawlera. Iz tog legendary to star dropa. To bi bilo kidanje. Ma to bi bila premija, ali buraz, da ti ja budem iskren, posle onih 100 star dropova što smo imali, besplatni. Meni ovi star dropovi više, ono, naš. Evo ga, ja otvorim. Kad kutije vrate, bit će odlično. Pa ja, joj ljudi, da li jedva čekate kutije, znači, halo, ako ovaj video dođe do 5000 lajkova, možda se i vrate, ovaj, možda se i vrate kutije u Brawl Stars. Evo ga, ja sam Impe, joj vidi ovo, što je zelena posadna, buraz? A, ne, vezi, gotivno izgleda. Ou, dobro, dobro izgleda, nije loše, a ja imam nešto novo u šopu. Jo, brate moj, pazi ovo im. Halo, imam. Slušaj, neke lude skinove, ja u šopu. Ja tebe želim da pitam nešto. Ja, pitaj, slobodno. Šta mi danas radimo ovdje u Brawl Stars? A danas ti i ja igramo sa najjačim brawlerima u Brawl Stars. Čuj, tako je, ljudi. Kako da znam koji su najjači? Pa Impe, halo, šta kako da znaš koji su najjači brawler? Pa, koji su najjači brawleri u Brawl Stars? Pa, uzmaš brawlere, znači idemo bukvalno od najjačih, razumiješ, dole. Od ozdu. A imam ja jednu ideju. Kako ti ima? Imaš ta, pa možda ja bolju nađem kakvu ideju? Listu najjačih brawlera ovaj, u Brawl Stars. Eto, može, ali nemoj mi samo daj da brawlera nekog, da ovaj bude neki brawler kojeg ja ne imam. A veoma su velike šanse za to. Ma imaš većinu, evo, našao sam. Mada ja mislim da imam većinu najjačih, hajde govori. Znači ima lista, ljudi moji, ništa prvi se skjera. Prvi brawler je u pitanju Spike. Spike, može, dobro, tako ajde je dalje. Drugi u pitanju Dog. Dog, ti imaš Doga, ja ću Spike-a, ti Doga i to je to, brate. Eto, može. Ovo znači, ćemo ljudi, krenemo, ajde, pa ćemo dalje nastaviti. Ajde, može. Odigramo. Ma može. I evo nas u Duo Showdownu sa najjačim brawlerima, ovaj, mislim, za sad ima normalno ali na toj listi još brawlera. Šta je? Ajde, ovo govor. Ovo su najjači brawleri ove sedmice, razumiješ? Ove sedmice? Znači, ljudi, ovo bukvalno, znači, braća glasala su, mislim, ono, igrači Brawl Starsa su glasali za ovo i poginuo sam, bravo. Pa ne vezi. Pa nisi ga upgrade ovo, Impe, šane, pa nisam ga, pa buraz, polako, pa polako, znam da je prejak. I eno tamo dvije kutije, četiri kutije, Impe, slušaj sad. De, molim te, ajde, pazi ovako, ja kad oživim. Eto. Ajde. Ajde, eto, bravo, hvala. Uj, dobar je Dog, stvarno dobar. Prejak. Ma Dog je prejak, znači Dog je životinja, znam, znači braćo, od vam, Impe, još dva gema. Vidi ovo, onaj bježi, medvjed će ga u... Jesi, medvjede! Od vam, op, evo ga, kill, hvala. I ult sam bacio džaba, ali nema veze, mislio ostali sam da je tim... Game. Ovo je gem. Konj je jedan konjski, ja budali ljudi moji. Znam ja zašto ode on pokil, ljudi. Da dobije što, mislim, da ima što više killova kako mene mogu da proziva. Nije logično, nego logično, ja? Rekao sam logično. Logično si rekao prvi put. Ljudi, ne znam da li ste primijete, ali Impe tako voli malo da pomiješa čić. Halo! Op, cup. Hvala, jesi mislio. Halo, ne možeš barem da me prozivaš, imam dva killa. Dobro je. Dobro, i ti bravo, samo tri imao. Pa, sad, ajmo odmah, ajmo dalje. Znači, da vidimo koji su drugi najjači brawleri. Stani, imam i ja star drop. Epic. Rare, ja. Znači, pazi, imam jedan zadatak i za sve vas, braćo, a taj zadatak jeste da mi vi dole u komentarima napišete top 5 vaših najjačih brawlera. Da vidim baš onako kroz komentare koliko se zapravo vas slaže ovaj, sa svojim komentarima. Mislim, niko ne konta što sam sad htio da kažem, ali ne, aj govor koji je drugi brawler. Shelly.
Šeli, jaka, Ti Šeli, nemoj ja Šeli, koga ja? Možeš mislim... birat evo ova, ajde, Colt ajde. Ili Šeli. Uj, Colt, Colta ću ja. Nešto mi sigra sa Coltom, sam da nađem istog tog Colta, halo. Joj, bit će fantastično. Impe, ja pretpostavljam, znači pa sad ovo, čekaj da ja sam nađem, brate ja dok nađem Colta godina mi treba. Prošao sam ja sigurno krajnjeg, ali nisam ga skonto. Halo. To je rare brawler, sam da znaš. Koji je bila? Ma znam da je Colt rare brawler i on mi je deveti power, evo ga, to je to. Dobar je onda. Ajmo, ajde ja sam ready. Znači pazi, iskreno, joj, moramo neki no ajde ti meni reci svoje mišljenje po tebi top 5 najjačih brawlera koji su. Spike na vrhu definitivno. Spike na vrhu, dobro. Edgar je negdje tu isto na vrhu. Dobro, slažim se. Spike, Edgar, Spike. Piper ja bi rekao, nemam pojma. A dobro, Piper brate, zavisi za koju mapiju, razumiješ? A dobro, jesu. Mislim ono. Ja ne znam. Dynamike on tam da isto igra. Jes, Dynamike isto, prejak ja sam poginuo, nisam, dobro. Jesi smatan. Šutim pe, pa lako ti je govor smatan, ja se ovamo borim s ljudima, ali ti uzmaš gemove. Ma samo skuplja impe, ali primo je sreća pa je fail ovo. Mortis. Pa ne znam, doduši jest da Mortis ima OP ultu, znači što jest, jest. To je jak, stvarno. Ja bi možda ubacio tu, stan ti iz Dynamike-a rekao, jel tako? Aha. Ja bi Fanga ubacio, brate, jer Fang je isto prejak. Vidi, otkud mi heal? Čuješ šta ti ja govorim, međer dijelu? Čuo sam, ja, ferma. dobar, Fang. O, Imp ima mult. Samo kako se heala? Samo polako, odvam. Op, pozdrav, ma to je to, zna se ko će riješit družek, vidi ovo. Pa ti meni sve kilove pokruva, Imp. A, Impe je gore, Piper, pas, vješ nazad, ima i gore Piper jedna. Šeli je prejaka. I evo vidi ovo, je sreća pa ovaj ne zna. Kao kad se napuni, healam se nekako. Op, op, to je to, joj druže, pa de reci da nije najjači brother. De reci, znači još deveti mi je tek power, znam se da je maksovan. I stvarno, bilo bi to brutalno. Ajde, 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 ajde. Odravo da ubijem, vidi, op. Ništa, evo ja ću ovo, to je to, ma GG, Impe, super nam je krenilo ovo. Ali da ti budem ja iskren, otkud da mi ne igramo češće sa ovim brawlerima, vrat. Pa ne znam. Pogotovo Colt i Shelly, jako duo. E sad, koji bug, brate, šta je bilo? Malo prije kad sam krenuo sa Shelly imao sam 450 trofeja, sad imam 509. Ma nisi ti nešto dobro vidio, ali nema vez. Ja sam vjerujem da jesam. Ajde, dobro. Idemo dalje. E sad, ljudi, gledajte pažljivo svaki sekund vid, aj ti pričaj. Pričaj ti. Znam koga ćeš odabrati. Ovaj bit će skriveni kod, tako da znate. U pitanju je Rico. Rico, dobro. I Jesse. Pa Jesse, borac, pa nemoj se sprdat sa mnom. Ali je Jesse prije Rika, znaš. Tako, da. Jesse je prije Rika. Jes. Pa vidi. Realno jest Jesse jedan od najjačih provdjera, a realno jest je Rico. Joj, brat je stvarno sad u toj liste, šta je? I možda da promijenimo event. Promijeni se duo show, da li sad je neke, pa neke, aha, promijenio se duo show, dobro to, ali možda da promijenimo neki drugi event da stavimo. Može, evo da vidimo. Hoćemo možda, hoćemo knockout ili heist. Nema heist, ima hot zone. Ima hot zone, ja, može hot zone, ajde. Ajde hot zone. Može hot zone, čisto reda rad, malo da probamo ljudima, jer što da ne. Ja sam Jesse, Impe, Rico, znači jako dobra kombinacija za hot zone. Realno dobra je kombinacija, baš za ovu mapu šone. To da levo. Nisam iskreno ni vidio mapu, ali pretpostavljam koja je. Ima li zid na izvrši? Možda bi čak mogu iti sa mnom lijevo, ne znam. Ja bi desno prije, ja bi desno išao, i ti lijevo. Ode ja lijevo. Ode ja lijevo zato što... Ma ovaj ode tamo sam, op to je to, ajmo free killov Impe. Od vam, slobodno izađi. Slobodno izađi. To je to onog sam ubio. Ma bravo, op ovog sam pogodio. Ja Impe kad ulti dobijem. Ti samo ostan tu i čekaj, razumiješ? A ja ću ulti postaviti, evo imam ulti. I ja možda da sakupim za hyper char, što misliš? Ja, jest ovaj dosadan. Šta misliš? Tupi nas, joj, tačno je Grom dosadan. Jes. Ali nema veze, prejak smo. I Grom je prejak kad je upgradeovan. Ajmo malo da im helpamo. Ali ja ga ne volim koristi, iskreno. Nisam nija neki ljubitelj Groma. Gledaj, evo obalan, pa šta će ovi? Ma ne mogu ovi, ovi su loši buraz u 16. Odlično, ovu dobijam, još nisam nijedan gadget iskoristio, znači. Op, dobro, ja sam malo išao na rizik. Ma buraz, odšao sam ja do njih bukvalno, prošetuo se tam. E, ali meni malo fali do ulte, tako da već imam hyper charge. Tako da jedva čekam, znači da dobijem ultu i da iskoristim hyper charge. Op, bravo, evo ga, eto ga im.
Mi smo pobjedili ovu bora. To je to, lagana pobjeda. Vidi ovu, vidi ovu. Op, ma druže, šta ti? Ja ne znam ljudi koliko ću kilova imat, mislim sad ćemo da vidimo. Al to je to. Šta radimo? Moguće da nam... E, a pazi ovo, pritom Impe. Mi sa ovim brawlerima imamo trofeje, razumiješ? Znači nije da imamo po 100 trofeja pa da igramo sa botovima. Vidiš da su najjači brawleri. 7 kilova, druže, pa normalno, pa normalno. Ajmo dalje, ajde, govori sljedeće brawlere. Da govorim, a? Može. Čekaj, samo da ja ovdje exit odim. Ja. Crow. Dobro. I Daryl. Joj, brate, vidi. Meni iskreno u tu listu ovaj ne spada Crow. Mislim, jes prejak. Jes prejak. Ne, on je više meni, Crow je meni više dotadan brawler. Koga ćeš? Et, ne znam ljudi, jel se vi slažite. Ajde, uzit ću ja Daryla. Gdje je Daryl? Daryl, Daryl. To je ono bure, jel de? Dok ja nađem Daryla, god nam treba prošlo, evo da tu je. Čekaj. Ne znam šta, slušaj, možda stvarno da invajtujemo nekog od braće, pa da igraju ljudi sa nama. Znači, ajde koga će, evo njeg ćemo da invajtamo, on je mene sad invajtovo, tako da, ajde da probamo. E, super, ajde, da, redi da ja odmah. Igram sa Krovom ovu mapu knockout, ha? Može, može, koja god mapa, ba nije bitno. Ma, ajde, ba nije koja bitno, god mapa, šta, samo da ovaj odje redi, to je to. Broka, tako, da, idemo. Može, dalje. Može, možda i Brok je u toj listi, ha? Šta je? Brok je odmah posle dalje. Ja, Lozbino, eto vidite ljudi, eto brać. Znači, ono... Trio je tu, najjačiji brawlera, trio najjačiji brawlera, ali pazi, i on su jaki. Jo, Impe, nije ova mapa za nas nikako, brad. Nema vezi, nema vezi. Mislim, za Broka i jest, ali za nas nikako ni. Nema vezi. Dobro, sam polako. Dobro, vidi, mislim, i ti skrov, tako da, možda ti ovo možeš riješiti. Ja ću ih, meni je najbolji da ih čekam, ti spoginu. Jel nisi, lažiš da nisi. Bravo, ovaj ubio ovog. Ajde, to ja sam ubio ovog. Ja ne mogu da vjerujem kako mi dobijamo ovu. Ajde, ajde. Gledaj ovo, borazba, halo. Impe, ja ovu stvarno nisam vjerovao da ćemo pobijeti jednu rundu. Ja imam ultu, da se ultam do njih. Realno ja ako se ultam do jednog, ja ću ubiti nekog. Ultaj se. Au, i to ja očao na ovo koji ima shield, brate. Moja greška. I ja sam poginuo, budi pošto. Jao, je loše, ali imam bar sa budi. Aj, ma ja sam poginuo, budi pošto, znači džaba, džaba. Čekaj, evo i meni se puni ulta. Znači, ti kad budeš imao ultu i ja kad budem imao ultu, znači krećemo zajedno. Buraz, ubi nas, Riko. Ne vezi, naša greška. Ne vezi, ne možemo svaku ni pobijet. Ne možemo svaku ni pobijet. A ti, ajde odmah na sljedeće brawlere. Znači, govori. Na sljedeće brawlere, El Primo Leon. El Primo Leon, aj ti uzmi El Prima. U stvari, ti uzmi Leona, ja ću El Prima. I to je to. E sad, hoćemo opet knockout ili možda, joj ne znam šta bi mogli, ja. Nećemo knockout, Impe. Nisi dobar za knockouta ovdje. Pa nisam ni ja. Mislim, znam da nisam, tu hoću da kažem, ne znam brate, ajde startuj koju god hoćeš map. Gledaj koliko ova ima trofeja sa Coltom, Impe. Ne veze, ajmo mi knockout. Čuješ šta ti ja govorim, 750 trofeja, ajde red. Imam ja puno, eto uzovi Piper. Dobro. Dobro, ajde, probat ćemo. Nećeš vjerovat ću oni. Čekaj. Nije sljedeće, ali odmah posle sljedeće ide. Koga je uzao? Piper na kraju? Piper, ja moram. Brate, realno. Ko da lik zna šta mi radimo. Ne vezi, šuti i bolje. Znači, ajmo dalje. Znači, e sad Impe, ja imam problem, brate, ja ovdje ne mogu baš ništa. Bolje da se hod volim startovu. Pošto ću nim se ulta puni, ni ti šta. A možeš ti skakat, brate. Pa kako ću skakat? Ide na jump, brate. Pa čekaj, bolam, dok ja dođem do jumpa, on meni već vidiš koliko je health-a skillni. Sam stujim. Znam. Evo vidim na jump. Dobro, promaš. A ovamo nema nikog imp. Halo? Pa bar se možeš približiti, vidiš. Pa šta će se približiti, tam zna. Impe! Njima jedan AFK. Brate, on mene gađa i meni se tako ulta puni na taj fazu. Daj, molim te, sam ultu da dobijem. Dobro, imam ultu za sljedeću rundu. Ne vezi. Hoćeš ti sakup za ulte bar? Ha? Šut. Dobro, imam ultu, to je bitno. To je bitno, ajmo sad ljudi, pun gas. Znači, bar jedno. Ajde, sad ćemo da vidimo. Gdje su ovi? Op. Ja sam konj Impeba. Ne znam, ja nije ova mapa za El Prima. Nikako, ma nisam brate ništa uradio, skočio sam između njih, onda bukvalno hito nikog nisam. Ako sam napravio 100
100 damage-a, dobro je. Jesi što je najjači. Jok, nisam. Ništa, ovo smo izgubili, pretpostavlja. Op, možda će ovaj izvuć. Ajde. Ija, dobro. To je to. Ali realno, 2-1, brate. Ma nema šans. Pa brate, nema što je ovaj poginuo? Pa što ćeš, poginuo čovjek. Ja sam ovdje najgori. Dobro, imao ste mi damage-a, više od njeg sam imao damage-a. Što je najjače, ništa. Ajmo mi na duo showdown da se vratimo. Nećemo knockout igrat, definitivno. Samo ga moraš kikat. A ja ga moram kikat. Kikat ću, evo ja ću ga, nema veze, idemo jedan duo showdown. Dobro, ajmo jedan duo showdown. Idemo, sljedeće brawlere su u pitanju. Bull i Mortis. Bull i Mortis, jaj, brate, ja bi uzao najiskrenije Mortisa. Ovaj, ali, nemam pojma. Jel možda, ajde bulaću ja, ti uzmi Mortisa, jel može? Aj može, čekaj, ajde. Čekaj, da ovom nešto promijenim, ljudi. A neću ništa mijenjati, bacat džaba ovdje dingove. Mortis je tu, pa, evo ajmo. Ga, Bull je tu, ajmo duo showdown jedan da odigramo. Jo, i to će da bude, ljudi moji. Znači, jesu ovo posljednji brawler impesalisti? Pa ima ono brawlera sad redom. Pa dobro, ima sad redom, ja, ali ovo je, ajde kažeš, koliko smo do sad odigrali brawlera? Ljudi! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Šta 16 bro? 16 brodera. Šta 16? Ha? Ja. U ovom videu mi po 8 brodera izmijenjali. Pa, od prilike onaj, brat odabro 2 brodera, razumijem. A, dobro on, dobro on, ja govorim za nas dvojicu, pa to mi je malo bilo čudno. Pa, dobro. Ništa, ne vezi. Znači, koliko smo? 14 onda, jel tako ispad? Nemoj pogin, molim te. Aj, ubio ovog. Bravo, ma ubićeš ga ti, ba šta ću ja tu džaba, razumijem. Dobro. Evo ga, još jedan Mortis, od dva. Vidim. Realno, Mortis jest jak, znači ima ultu prejaku. Ja, samo da to ja znam koristit. Ali je malo teži za igri. Ova je tu negdje, 100%, enga. Ti ga možeš lako stići, eto mu teammate, majmun onaj. Odi vamo, bolam, pa tebe mi čekamo. Pa da nam gemove džaba, besplatno, op, vidi ovu. To je to. A Češi, gdje ovaj bježi, pa neći ga galja čita u mapu. Halo! Ovako. Čekaj, bravo. O, dobro. Ajde, dobro, ubio sam ga. Jao, bježi. Oj, vidi ovo, stana me. Bježi. Ne. Pucam, šut, hvala Tari. Kako me je Tara spasla, buraz, jes vidi ovo. Pa Tara je meni sad valjala i su ništa. Misliš? Od vam sad da ovog ubijemo, e. Ne mogu ja, meni malo range, ja sam baš ono klut range. Pa ne mogu, buraz. E, dobro, nemes, uzmi to, ti si ja, to. Ma jaba, ja sam ovo. Ti sam zaleti, brat, imaš 28.000 helta. Oooo, kako je druže, šta ima? A, čovjeka, mogu. Da se malo nahilam, ajde. Ostavi tog mene, ajde. Ovo 16.000 helta, lik, imam. Boraz, vi ovo. Oooo, jedan hit impe. Pusti. Evo, ajde, pušta. Pa gdje će on sad impe? 20, halo, 20 gemova ima. Da li je se ovo ikad desiti? Pa zmoši, op, pozdrav. To je to. Ljudi, doktorizam, ja stvarno nisam mogao vjerovat da ću ovako dobro da odigram sa Bullom. Iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, sam da vidim da slučajno nemam ja još neki star drop. Ima, to je to, rare. Gdje recim pe neki skriveni kod brzo? Neki skriveni kod brzo nek bude hashtag lopata. Hashtag lopata, što hashtag lopata? Pa Mortis ima lopatu, pa. A, može, pošteno. Ništa ljudi, evo otvorio sam i ovaj star drop, ništa iz njeg nisam dobio. Podsjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!